i stalno slušamo poslednjih godinu i po dana, posebno od kako je počela epidemija, da je važno očuvati imunitet, da je važna pravilna ishrana. O tome ja u narednim minutima razgovaram sa doktorkom Tatjanom Vidanović iz Zavoda za javno zdravlje Pirot, specijalistom higijene. Doktorka, hvala vam na vremenu. Zašto je zapravo važno da očuvamo imunitet, posebno sada u vreme epidemije? Imunitet je u stvari sposobnost našeg organizma da sprečimo pojavu infekcija ili da se izborimo sa njima. Naravno, na imunitet utiče genetika pre svega, ali naravno i naš stil života. Tako da ako hoćemo da imamo dobar imunitet koji će da nas štiti od svih infekcija pa i COVID-a, pre svega moramo da se polako oslobađamo stresa, da više provodimo vreme u aktivnostima koje nam prijaju. Takođe moramo da budemo fizički aktivni, to nikako ne treba da bude isključeno u ovo vreme i najmanje dnevno po jedan sat šetnje mi imamo mogućnost da idemo na kej i da odmah izađemo u prirodu, tako reći, usred grada i tu mogućnost svako od nas treba da koristi. E sad, mnogo se govori o pravilnoj ishrani koja je takođe važna za imunitet i sada recimo ako bi pravili jelovnik za jedan dan, šta bi on morao da sadrži da bi se pravilno i zdravo hranili i samim tim uticali na očuvanje našeg imuniteta? Pre svega, najvažnije u našem jelovniku je dovoljan unos tečnosti. Znači, ujutru kad se probudimo, praktično mi se i noću znojimo i ujutru se budimo u stanju blage dehidratacije. Ujutru odmah treba da započnemo dan sa jednom velikom čašom vode, a ja bih preporučila, znači, mlaku limunadu za početak jednog radnog dana. A kada govorimo o hrani? Kada govorimo o hrani, naravno, treba da se mnogo vodi računa o tome da se ne vraćamo onim tradicionalnoj ishrani sa puno masnoće, sa kaloričnim jelima, gde u maloj količini hrane imamo ogromnu količinu masnoće, šećera, nego treba da se vratimo pravilnoj ishrani, što znači da naša ishrana treba da se zasniva na žitaricama i to na integralnim žitaricama, ali najvažnije u našoj ishrani, naravno, su voće i povrće. Jabuke i citrusi treba da budu svakodnevni deo naše ishrane. Zašto baš citrusi i jabuke i kažete voće i povrće, da li u njima ima najviše prirodnih vitamina? Tako je, vitamin C pre svega. Vitamin D se nalazi u namirnicama životinskog porekla više, pošto je on rastvorljiv u mastima. Pa bi trebalo da jedemo masti životinskog porekla, ali tu bi rekla da treba da se ograničimo na ribu pre svega, koja nije kalorična, treba da se ograničimo na belo pileće meso i na posniju teleće meso, odnosno juneće meso. Koliko treba da se ograničimo kada je reč o uzimanju onih vitamina kroz tablete, odnosno različite suplemente? Postoje one vitaminske terapije i kada dođe do neke infekcije, koliko posle infekcije recimo treba uzimati te vitamine? Prvo, pre infekcije, znači praktično na području Srbije svi stanovnici su u blagom deficitu, a neki i u većem deficitu vitamina D. Kada se sunčamo u toku letnjih meseci, to podrazumeva naravno najmanje pola sata sunčanja u toku svakog dana u letnjem periodu, mislim da retko ko od nas ima taj period sunčanja, znači to je preventiva pre svega, ali u zimskim mesecima na to ne možemo da računamo i mi moramo da se suplementiramo praktično vitaminom D, odnosno da taj vitamin unosimo preko suplemenata. Ona doza koja je za nas dovoljna u zimskom periodu, bilo je 2000 internacionalnih jedinica, ali stručnjaci se slažu da su te doze, odnosno da te doze treba da budu mnogo veće, do 5-6 hiljada internacionalnih jedinica u toku dana, to je doza koja će nas praktično štititi od infekcija. Osim vitamina D? Osim vitamina D, tu je pre svega vitamin C, koji, nažalost, i dalje nije u dovoljnoj količini, naročito u današnje vreme zastupljen u hrani. Moramo da ga suplementiramo u ovim zimskom periodu, pogotovo kad nam COVID preti. Znači, 2 do 3 puta dnevno po 500 do 1000 mg vitamina C. Pored ovih, znači preparata, potrebno je da unosimo i magnezijum, svakog dana 10 do 15 mg i ja toplo preporučujem svakodnevni unos po jedne kapsule probiotika
koji štiti naša creva i naseljava ih praktično dobrim bakterijama. Znači, probiotik štiti naša creva koji su najveći imuni organ u našem telu. I samo da zaključimo, doktorka, sada, kada govorimo o uzimanju ovih vitamina kroz suplemente, prevencija je i pre, ali i ukoliko dođe do infekcije, posle infekcije uzimati ovakve vitamine. Naravno, oni pomažu našem organizmu da sprečimo pojavu infekcija, ali ako dođemo u dodir sa velikom količinom virusa, infekcija će naravno biti neminovna ukoliko je i naš imunitet u tom trenutku oslabljen i onda će ovi vitamini, minerali da nam pomognu da se lakše izborimo sa tom infekcijom. Još sam htjela da naglasim, probiotik se uzima dva meseca svakog jutra pa se pravi mesec dana pauza. Ali kažem da je to jedan od veoma bitnih lekova u prevenciji i u lečenju infekcije COVID-a. Mnogo hvala na ovim informacijama. Hvala i vama.